Neformalni kolektiv Ženska solidarnost pokrenuo je žensku revoluciju. Ko je bude ignorisao, vidjet će šta će se dogoditi. Poruka je aktivistkinja, učesnica prošlonedeljnih protesta, a o ciljevima ženske revolucije u danu uživo govore njih dve, Radmila Petrović i Jelena Riznić. Dobar dan i dobrodošli danu. Dobar dan. Radmila, ovo je vaša rečenica. Ko nas bude ignorisao, vidjet će šta će se dogoditi. To ste poručili posle protesta u jednom od razgovora za medije. I sad moje pitanje za vas je, protesti su se održavali ispred Informera zbog neetičkog izveštavanja, intervjua sa višestrukim silovateljima. Hajde sve to ponovimo, da podsjetimo šta je bio povod. Kome su upućene ove vaše reči? Znate kako, mi smo uputili neke zaista osnovne zahteve državi pre svega. Ona je dala još jednom potvrdu da smo mi građani drugog reda žene. Sada je potrebno apelovati na zaista sve žene da izađu na ulice, jer je to jedini način da mi postanemo vidljive ovoj državi, ako nas vide na ulicama. Pošto pravde za nas nema, neće biti mira na ulicama. To znači zapravo taj moj komentar. Znači, država je ta koja treba da vas čuje? Apsolutno. Nijedna institucija nije reagovala. Ja moram da naglasim da građanke plaćaju poreze, da građanke pune budžete, da se iz tih budžeta finansiraju mediji koji neetički izveštavaju, da se iz tih budžeta finansiraju plate državnih službenika, političari i svi drugi, i da su oni dužni da poštuju naše, ako ništa, naše osnovno ljudsko pravo na dostojanstvo, što ovde nije ispoštovano. Sad je drugi deo ovog pitanja, ko nas bude ignorisao, vidjet će šta će se dogoditi. Jelena, šta će se dogoditi? Pa ja se nekako nadam da smo mi i u sredu, a pre svega u subotu zapravo, gde je energija bila zaista neverovatna na protestu, poslali poruku da sada malo menjamo pravila igre i da više ne može da se govori o nama bez nas. Ne može da se govori o naše ime, ne možemo mi kao žene da budemo korišćene kao neki tokeni u dnevno-političkim prepucavanjima bez istinskog razumevanja šta je nama potrebno. Pri čemu smo mi zaista izrazili jedan elementarni i mali zahtev u odnosu na sve ono što ženama treba. Dakle, sklonite taj intervju. Sklonite intervju koji je držao u strahu žene danima, koji je ponizio žene koje su preživjele neki oblik nasilja, koji je traumatizovao sve žene u ovoj zemlji. Dakle, to nije ispoštovano. Tako da, ono što je u stvari vidljivo nakon protesta u subotu jeste da ženska pobuna prevazilazi te inicijalne kapisle, prevazilazi činjenicu da taj intervju nije sklonjen i sada već nekako govorimo o mnogim drugim aspektima ženskog postojanja. A vidjeli smo i šta se događalo na odboru za kulturu i informisanje, ili tako? Ili bolje rečeno, šta se nije dešavalo. Da. Dakle, ne samo da se to nije uopšte uzelo u obzir, nije se uopšte razmatralo, i to onda govori o tome ko ima moć da postavi ili ne postavi neko pitanje, a tu, dakle, to nisu žene koje su bile na ulicama. I još jedna stvar, gospođa Olivera Zekić govori o tome da smo mi histerične zbog toga, da smo mi neke predstavnice neoliberalne Srbije, dok zapravo uzvikujemo živela ženska revolucija. Dakle, nema apsolutno ničeg neoliberalnog u tome što uzvikujemo ženska revolucija i nekako želimo da naše revolucionarne ženske vrijednosti budu prepoznate, da naši glasovi budu prepoznati. Tako da, u skladu sa tim, pozivam zapravo sve one koji ovih dana govore o nekim histeričnim ženama da sednu i da pišu beleške zapravo šta znači principijalnost i šta znači hrabrost, jer je zaista mnogo lako biti uljuljkana u svojim pozicijama moći i govoriti šta žena treba ili ne treba da rade onda dok su zapravo žene koje žive ovde običnim životom ugrožene. Radmila, vi ste rekli žene su građanke drugog reda, nečije sluge, hodajuće izvinjenja. Rekli ste to treba da prestane, dosta je toga. Je li to položaj žene danas u Srbiji? Je li to većina koju vi opisujete na ovaj način? Tim rečima ste se obratili na protestu u subotu. Pa ja mislim da je ovo što sad, čemu sad svedočimo, mi smo dobili zvaničnu potvrdu da smo mi građanke drugog reda. Nijedna institucija nije reagovala na to što su građanke Srbije uzbunjene, na to što mediji koje mi delom finansiramo dozvoljavaju da nama silovatelji prete preko istih tih medija. Znači, javnost je uzbunjena, porasla je kupovina tih nekih oružja i oruđa s kojima mi treba da se štitimo, u kom smo mi veku, zar nas institucije, zar nas zakon ne treba da zaštite, i drugo, ne treba ni muškarci da nas štite, nas treba zakon da zaštite. Ja ne treba budem zaštićena jer sam nečija majka, jer sam nečija sestra, jer sam nečija supruga ili ne znam ti šta, da me štiti muškarac. Hoću da me štiti institucije.
i od mog, ono što mogu kažem kao iz ličnog iskustva, početka mog života, danas, apsolutno, na svakom mestu gde sam bila, dobila sam potvrdu da sam ja građanka drugog reda i ovo čemu svedočim ovih dana jeste još jedna potvrda da smo mi građanke drugog reda i da naš glas nije bitan, naš osjećaj bezbednosti, odnosno nebezbednosti nije bitan, naše lično dostojanstvo nije bitno. I prosto mi moramo protiv toga da ustanemo. Pričamo o medijima i pristupu medija o ovoj problematici. A šta mislite, koliko je ljudi u Srbiji moglo da vidi ovo što se događalo u subotu i u sredu? Znam da su ljudi koji su pratili vaše programe mogli da vide. Neko je rekao da je RTS napravio možda kratak prilog ili nije. Na portalu su pisali, čini mi se. Tako je, ovog puta Ženska solidarnost je uputila zvanični mail i kontaktirali smo sve osobe koje smo mogli sa RTS-a danas da dođu na proteste, da nam obezbede, da iznesemo kako se osjećamo kao građanke koje također delom finansiraju rade tih medija, oni su do duše rekli da oni ne prenose pozive na proteste. Ja sam rekla, ok, onda nam obezbedite da kažemo kako se osjećamo kao građanke koje vas finansiraju. Tako vidjet ćemo šta će RTS da kaže. Kada pričamo o nastupu medija i protestima koje pominjete i slici, odnosno položaju žena danas u Srbiji, koje su to prava za koje žene treba da se bore? Evo, vi kažete sad, povod je bio ovaj intervju, je li tako, Informera, gde su žene ponovo traumatizovane, one koji su preživale nasilje, gde se, je li tako, pridaje pažnja nekome ko je zapravo bolesnik, je li? Da, pa ja ga čak ne bih ni nazvala bolesnikom, zato što to na neki način abolira njegovu odgovornost. Ja bih rekla da je to nasilnik koji bira da vrši nasilje, ali mislim da je ključno reći da u gotovo svakoj društvenoj sferi gde se osvrnete, žene imaju manje moći i manje prava. Ono što je problem jeste što mi ne možemo da stignemo zapravo da kažemo sve to naglas, jer mi moramo da gasimo požare. Mi moramo da se bavimo time što postoji tolika epidemija nasilja nad ženama. Dakle, u svim sferama. Sad je ispalo kao da je Igor Milošević, serijski silovatelj sa kojim je urađen intervju, neka slika i prilika silovatelja. A to nije istina. Dakle, silovatelji su svuda među nama, to su i profesori sa univerziteta, to su i političari, to su mnogi drugi ljudi koji mogu izgledati harizmatično, ne moraju izgledati kao on. A mi ne možemo da stignemo da kažemo sve to zato što moramo da se bavimo ovim stvarima. Ne treba mi da se bavimo ovim stvarima, to treba da rade kontrolni mehanizmi u ovoj državi. Dakle, mi treba prosto da uživamo pogodnosti toga što plaćamo te institucije da nas štite. Mi treba da nekako uživamo u tome da imamo dostojanstven život, dakle život koji je vredan svake devojčice i žene. I nekako je vrlo važno da znamo da je u subotu na protestu bilo toliko mladih žena koji su sa nama delile svoje iskustva nasilja, koji su tome govorile naglas, osjećajući hrabrost i snagu zbog toga što smo zajedno okupljene u svemu tome. I to treba da bude nekako, sa jedne strane, to jeste poražavajuća slika koliko rano nasilje postane nekako življena stvarnost žene, ali sa druge strane mora da nam bude ona jedna vrlo važna poruka da sada mora da bude kraj, moramo da stavimo tačku tome, moramo da menjamo vrednosti, moramo da iz toga izvlačimo zapravo snagu da tražimo drugačije politike za nas. A koliko su žene hrabre da se solidarišu, da se priključe vašem pokretu ženska solidarnost? Koliko je teško dopreti do velikog broja žena? Mi sad pričamo, evo, o Beogradu, ali Srbija nije Beograd. Da, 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 pa nije. Dakle, evo, ja sam moram da kažem da smo prethodnih dana dobile zaista predivne poruke iz različitih gradova u Srbiji. Tačno je da je ovde odziv najveći. Dolazile su i neke žene iz Novog Sada, u subotu, iz Niša, čini mi se. Pre svega zato što su institucije ovde. Dakle, Srbija je vrlo centralizowana zemlja i prosto moramo da očekujemo da će i odgovori biti takvi. Bilo je nekih skupova podrške takođe u Novom Sadu. Teško je doći, mi sad možemo prosto, društvene mreže su mač sa dve oštrice, sa jedne strane, dakle mi možemo da pošaljamo poruku za koju je nekada trebalo mnogo više vremena, sa druge strane, ja bi zaista... Dobijate i pretnje, je li tako? Jeste imali takvo iskustvo? Dobivamo prijetnje, ali samo moram da naglasim da dobivamo mnogo više zapravo ovih poruka solidarnosti i podrške. I još jedna stvar, dakle, sve žene se suočavaju sa prijetnjama onog trenutka kad dignu svoj glas.
i kada govore o tome šta im se dešava. Vrlo je važno da budemo ne zacementirani u strahu, nego da govorimo o tome šta se dešava, da tražimo snagu između toga što smo zajedno u tome, kao što smo bile zajedno na ulici, i da budemo glasni. I samo bih želila još jednom, dakle ovo što je Radmila rekla, da pozovemo građanke, volila bih da to što se podržavamo na mrežama ne ostane samo na tome. Dakle, kliktanje, šerovanje, podržavanje... Ne znači i aktivizam, ne znači da. Dakle, važno je, vrlo je važno da se poruka proširi do različitih kanala, ali je vrlo važno i da budemo prisutne i da budemo vidljive u javnosti. Ja sad moram da se osvrnem na vašu poeziju i da primetim oni koji nisu čitali, a možda će ih to privući da pogledaju, se vi vrlo hrabro obračunavate u toj poeziji sa nekim, ajde da kažem, patrijarhalnim vaspitanjem, načinom razmišljanja, načinom života. Koliko je to suštinski problem tog položaja žena u našem društvu? I kako se bori sa tim? Patrijarhat je sistem koji ugnjetava žene, to je njegova definicija. Kako se bori s tim tako što postanete, pre svega moramo mi da se osvestimo, svaka od nas. To je jedan proces da vi vidite odakle potičete, kako protiv toga da se borite, kako da ne postupate onako kako su vam rekli da treba da postupate ili da mora da postupate jer ste žensko, kako da ne počnete da ispunjavate sve te zahteve koje vam sistem kao patrijarhat zapravo zahteva. Ja mislim da svaka žena koja je ispoštovala te zahteve patrijarhata je shvatila da li će to sad sebi da prizna ili neće. Mislim da većina će gleda nas i da će nek sebi prizna da to kako patrijarhat zahteva da žene žive, to nije u našem najboljem interesu. Mi živimo u tuđem interesu. Žene to treba da shvate, da priznaju to sebi. Ja znam, teško je, najteže je suočiti se sa samom sobom. Ako priznate da su žene nebezbedne, priznat ćete da ste vi nebezbedne. A kako ćete vi danas preživjeti dan sa tim mišljenjem o sebi? Ovo je poziv zaista ženama. Mi ne organizujemo neki mali protest. Protest je zaista sasvim zadovoljavajući broj žena je došao, ali to nije ni blizu toga koliko žena ima u ovom. Aj za početak Beogradu. Ja sam iz unutrašnjosti. Mi poruku koju smo dobili, Beograd je Srbija. Znači, za mene Beograd je Srbija. Izvinite li, za mene jest. Znači, za mene koja nisam iz Beograda, ja sam gledala televiziju, sve je bilo u Beogradu. I ja sam mislila, a što ja sedim u ovom svom selu kad je svet negde drugde? Znači, ja sam sad došla u ovaj svet, ako ja mogu dođem iz svog sela, da kažem ženama da izađemo, da se borimo za svoju vidljivost, da to kako su živjele pre nas naše pretkinje, svi znamo da nije u redu i one su nas vaspitale da to ne trpimo i zato su ove mlade žene ustale i zato smo na ulicama. Ja pozivam druge žene da prosto izađu, jer teško je izaći na ulicu. Ne tražimo ništa više. Tražimo podršku javnih ličnosti, estradnih umetnica koje znaju šta je seksualno uznemiravanje, pošto znaju verovatno, nažalost, neke od njih i šta je silovanje. Znaju šta se od njih očekuje kad odu tamo da pevaju, šta očekuju njihovi menadžeri i tako dalje. Je li teško izaći na ulicu? To je ono što trenutno tražimo. I tražimo podršku žena iz medija da pokrenu poput vas, da pokrenu debate u svojim studijima, podršku urednica, podršku prosto svih žena koje imaju nekakav uticaj, da prosto poboljšamo je po ovaj nezavidan i nedostojanstven položaj našeg pola. Da. Iako mislimo da je ovo 21. vek i da su prava žene ostvarena, nažalost, stvari malo stoje drugačije. Moram da vas pitam, da li u toj borbi vi počinjete od ovog nasilja nad ženama, pokušavate skrenete pažnje na to pitanje ima mnogo, ali od nečega mora da se počne, da li je u toj borbi za ženska prava, u toj ženskoj revoluciji, važna podrška i establishmenta, i politike? Vi ste imali podršku nekih opozicionih političara. Da. Pa, važno je. Dakle, to jeste jedan od načina kako mi možemo da menjamo zakon institucijama, iako ne mislim da su institucije onaj krajnji naš cilj kojom treba da težimo. Ali se obraćate državi, to smo rekli na početku, vrlo je važno. Tako je, naravno. Mislim, kome mi da se obratimo? Da. Pa, mislim, u krajnjem slučaju državi plaćamo porez svakog meseca, tako da. Ali ono što hoću da kažem jeste da je jako važno da, ono što sam rekla na početku, dakle, ništa o nama bez nas. Vrlo je važno da žene tu, jer mi smo nekako navikli kroz istoriju da tu žene budu neki tokeni. Nas ubace onda kada treba da se u toku kampanja, pa malo se obraćamo lepšem polu, pa danas želimo da čestitamo 8. mart slabijem polu, pa tako neke floskule. Vrlo je važno da prosto, dakle, ono što smo mi vidjeli u subotu i što vidimo inače, dakle, to je demonstracija snage i hrabrosti.
vrlo je važno da bude jasno da sada mi zapravo postavljamo pravila i da prosto moraju nas da slušaju šta je važno za nas. Ne može o zakonima koji se tiču žena, ne može o zakonima koji se tiču prevencije i borbe protiv nasilja nad ženama da govore oni koji se time ne bave. Za to postoje institucije, za to postoje organizacije, zapravo ženske organizacije koje to rade u posljednjih 30 godina i to se lavovski bore. Dakle, lavovski bore te naše bitke. Tako da je vrlo važno da sve što se donosi, zapravo svaki zakon o kojem mi razgovaramo, da bude u direktnom kontaktu i komunikaciji sa organizacijama koje rade na terenu, znaju šta ženama treba, znaju šta je življena stvarnost svake žene. Kako komentarišete to što je vaš nastup, ne samo vaš i ostalih na protestu, okarakterisan kao histerični feminizam? Da, čula sam juče da je gospodin Boško Obradović rekao da će doći na protest novi ukoliko to ne bude bio histerični feminizam. Ja samo moram da kažem... Pod njegovim uslovima. Tako je, pod njegovim uslovima. Ja samo moram da kažem da se protesti sada dešavaju pod našim uslovima i da meni apsolutno, ne samo meni, nego prosto ženama ne treba da dođe jedan Boško Obradović koji se onda bori za antiženske politike. Pa nije dobro došao, zato što, znate šta, ja ne želim da se on slika i da kaže, evo, ja se borim za naše žene, zato što se mi borimo za sve žene, ne samo za naše vaše. To je jedna stvar, a druga stvar, ja moram da kažem prosto da ćemo se mi boriti i protestovati protiv svakoga ko tlači žene i ko tlači manjine. Dakle, to je ono što je ključno. Ako to bude Boško Obradović, eto nas ispred njegovih kancelarija. Šta je naredni korak? Nadam se, ogroman odziv žena na narednim protestima. Ja sam neko iz običnog naroda, ja nisam ni deo ženske solidarnosti. Prvo moram kažem da je meni kao neko koja je došla, devojci koja je došla sa sela i videla kako žive žene, nešto što mi je bilo ohrabrujuće je da vidim koliko su brojne te ženske organizacije u Beogradu. Znači, svet jeste, Srbija jeste Beograd, izvinite. Znači, žene se štite u Beogradu. Zaista postoje ženske organizacije... Ali mora malo da se krene i po Srbiji. Naravno, koje se najozbiljnije bave ženskim pitanjima. Mi smo tu da građanke, kad izađemo, da napravimo pritisak javnosti. Dalje, institucije pod pritiskom u saradnji sa ženskim organizacijama treba da donese zakone, da se pojača zakonski okvir kako bismo mi, građanke, živjeli dostojanstveno. To je ono što mi očekujemo. U skladu sa tim vidimo se u petak, u 5 sati, početna tačka nam je redakcija Informera Terazije 5/7, a nakon toga idemo da prošetamo. Puno sreće u vašoj borbi, a imat ćete podršku medija svakako. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Bila je ovo tema dana, vi ostanite uz nas, uskoro smo ponovo sa vama.